Naš gost ovoga jutra je gospodin Vilijam Paspalovski. Dobro jutro, dobrodošli. Kažu se bivši policajac, ispravljaju me penzionisani. Penzionisani. Kažu ne, nisam penzionisani. Niste penzionisani, znači bivši policajac, može. Da, i advokat, inače, bavio se raznim temama i kada govorimo na temu koliko je potrebno da se zadovolji pravda, koliko vremena je potrebno za pravdu, ne samo u Srbiji, nego generalno kako stvari stoje mnogo šire u svetu, ne znamo više koga da pitamo. Toliko je slučajeva koje... strašnih slučajeva koje smo mi svedoci, kao što su potencijalna ubistva koje u Srbiji nikada nisu rasvetljena, njih postoji određeni broj, to je nekako, kažu da je možda gore od samog zločina to što porodice nikada ne saznaju šta se dogodilo i nikada nemaju odgovore na mnoga pitanja. U ovom trenutku imamo situaciju iz Niša, gde 3 meseca od nestanka mladog farmaceuta na Suvoj planini, majka moli za pomoć, roditelji apeluju, pokušali su da dođu do svih mogućih informacija, informacija nema. Opet imamo slučaj Danke Ilić koji je ponovo dolazi, sad kažu, u finale, mi pratimo i tu šta se događa, ne možemo mnogo šta da kažemo jer nemamo i zvanične informacije, opet ni tu nemamo odgovore. I sada, evo sa vama kada govorimo kako je to moguće? Ja mislim da je to pitanje svakog našeg sugrađana. Kažu, kako je moguće da se neke stvari ne mogu rešiti? Kažu, često ne postoji savršen zločin, pa samim tim je nemoguće da pravda ne može da se dostigne na nivou istine. Kada govorimo o zločinu, tačno je da ne postoji savršen zločin, ali sa druge strane, da biste nešto mogli da realizujete, odnosno da se podnese krivična prijava i da tužilaštvo podigne optužni akt, potrebni su dokazi. Nije dovoljno da vi nešto znate, vi to mora da dokažete. Sa druge strane, veliki broj zločina, kada govorimo recimo konkretno o ubistvima, one koje ostanu nerasvetljene su u pitanju profesionalne ubistva. Profesionalne ubistva je jako teško rasvetliti zato što profesionalci jednostavno ne ostavljaju tragove. Sa druge strane, ni porodica žrtve nije voljna da sarađuje obzirom da niko nije ubijen zato što se bavi nekim normalnim poslom. Obično su žrtve ljudi iz kriminogene sredine. A šta kada govorimo o najmlađim? Mislim, oni baš i nisu. Da vam kažem jednu stvar. Jer u ovoj statistici, ja se izvinjavam, evo čisto da ne dođe do zabune, u ovoj statistici koja postoje da osobama koje se nikada nije ni saznalo, upravo imamo i najmlađe, imamo decu, imamo Đorđe Andrejića 13 godina u julu 2010. godine. Dakle, ne pričam samo o ovim aktualnim koje sada možda pratimo, nego koje prosto stoje u nekoj istoriji nestalih lica koje nikada nisu nađene i nema se odgovor na to. Pazite, ukoliko, ja sam siguran da je policija preduzimala sve radnje, sve moguće radnje da bi rešili slučaj. Međutim, jednostavno, nekada nemate dokaz. Vi ne možete da porodicu obavestite o svojim saznanjima ukoliko ta saznanja nisu potkrepljena dokazima. Nažalost, u policijskom poslu vi jako često dolazite do informacija, ali, nažalost, te informacije ne možete da potkrepite dokazima. U tom slučaju vi nećete sigurno porodicu obavestiti o tome šta ste vi saznali operativnim radom. Nažalost, bar po meni, kod nas, jedan jako mali broj tih zločina ili nestanaka, pogotovo kada su deca u pitanju, ostanu nerazjašnjena. Dešava se, naravno, međutim, većina slučajeva kod nas, policija ih manje više uspešno reši. Evo mi sada, ja upravo pratim, tražim vez dok vi govorite i pokušavam i da vas slušam, ali da vam postavim možda eto pitanje. Tužiloštvo se oglasilo o nestanku Danke, to su negde među poslednjim vestima, eto, kažu da za nešto manje od mesec dana osumnjičenima za njen nestanak, njeno ubistvo, ističi će pritvor. Naravno se postavlja pitanje šta dalje, nema dokaza, da li će morati da budu pušteni na slobodu. Po podizanju optužnice sud može isto da vrati tužicu i da ispravi nedostatke ukoliko oni postoje. Javnost, ovaj slučaj koji je bio najskorije, najviše uznemirio javnost i naravno da empatija bila prevelika, jer upravo govorimo o detetu od 2 godine, mi i dalje nemamo odgovore na mnoga pitanja, a postavljamo mi vama pitanje da li to ima onaj ko treba da ima i ne mora javno sve da zna i stojimo iza toga da ne moramo mi baš... Da vam kažem jednu stvar, javnost je sa jedne strane velika pomoć, a sa druge strane veliki problem. Javnost vrši pritisak na policijske službenike koji rade svoj posao
i jednostavno ih prisiljava da možda rade brže nego što bi radili u nekim uobičajenim uslovima. Kada čovjek brzo radi, onda su greške moguće. Što se tiče ovog slučaja maloletne Danke Ilić, sad, znate kako kažu, posle bitke svi su generali pametni. Naravno, ali je pitanje da li je to trebalo raditi na ovaj način. Nažalost, ponavljam, kod nas je praksa da vi uhapsite čoveka pa tražite dokaze. Valjda je logično da prvo nađete dokaze. Da to bude obrnut redosled. Pa onda uhapsite čoveka. Sa druge strane, kada nekog uhapsite, recimo konkretno za Danku Ilić, ja ne znam, mislim, ja opet kažem vam, ne bi sad ja da pametujem, nisam bio u koži tih ljudi koji su radili predmet. Da li je možda bilo bolje ostaviti te osumnjičene na slobodu pa ih pratiti i pokušati da se dođe na neki način do tela ili ih hapsiti i onda kroz ovaj pritvor i proces pokušati da se dođe do ključnog dokaza, a to je telo. Jer mi kod maloletne Danke Ilić mi nemamo saznanja da li je ona živa ili nije. Tako je, iako su sve informacije u prvom mahu ukazivale da govorimo o ubistvu, mi sada zaista nemamo više nikakvih... Pazite, verzija o ubistvu je počela, ja mislim, kada je jedan od okrivljenih priznao zločin. Priznao tako delo. Je. Tako Međutim, je. Šta je problem? Problem je u tome što njegovo priznanje nije potkrepljeno ni jednim materijalnim dokazom. On je tvrdio da su oni devojčicu udarili kolima. Čekajte, ako je udarena kolima, onda su morali da ostane u oštećenja na vozilu koje ne možete da sakrijete. Da je nakon toga telo uneto u vozilu i da je tu ona lišena života, nisu pronađeni tragovi. Tako da ta njegova izjava jednostavno nema nikakvu vrednost obzirom da dok nije potvrđena. Dok nema dokaza. Da, i nema onda, dokaza. Da. Gledajući evo upravo ove... ove naslove, a govorimo o ovim temama upravo zbog toga što su oni vrlo često na naslovnim stranama i što su neki bili godinama na naslovnim stranama, kao što je slučaj Jelene Marjanović. Ja ne znam više koliko je prošlo godina, dve godine je to bila glavna vest svakodnevno i opet imamo i dalje suđenje, još uvek ne znamo koji je epilog svega toga, opet oko dokaza, oko svega, jel može da ostane nešto nerazjašnjeno? Može. Može. Jednostavno, evo recimo konkretno i za Jelenu Marjanović. Ukoliko vi nemate čvrste dokaze da je neko izvršio to krivično delo, teško će sudija moći da ga osudi. Čak i da ga sudija osudi, jako je teško obrazložiti presudu koja nije bazirana na nekim čvrstim dokazima. Nemojte da zaboravite da u njegovom predmetu da je apelacioni sud drugostepeni. Znači, apelacioni sud će to korigovati u krajnjoj liniji. Ukoliko sud ponovo donese presudu gde je on oglašen krivim, apelacioni sud na kraju će morati da donese konačnu odluku. Nažalost, ja kažem, ja kao advokat, znači ja to posmatram iz nekog svog ugla kao branioca, možda je bolje ne ulaziti u predmet, to govorim za tužilaštvo, za koji nemaju čvrste dokaze da mogu sigurno da ga dobiju. Nažalost, kod nas... Jer onda samim tim se gubi ceo proces i gubi se mogućnost da ikada posle bude, ukoliko se nađu dokazi da bude neko osuđen. Ne može dva puta se oslobodi i osuđen za isto. Ne može, tačno. Hajde, ostavljamo otvoreno. Znam da nismo mnogo mogli da uradimo ovom temom, ali važno je da znamo da se o tome misli, da se o tome prati, da opet podsjetimo da sve spekulacije mogu biti mnogo veća opasnost od dobrobiti koje ste kao malo pre pomenuli, da javnost želi sve najbolje, ali da ponekad zaista možda ne moramo sve da znamo, ali važno je da se reši da pravda dobije svoje mesto. Hvala vam. Nastavit ćemo ovaj razgovor. Hvala.